Opet descent na drvar. Nemam šta da obučem. Gole i bosa, jaoj. Jaoj, sine, pa kako nemaš šta da obučeš kad pola Varteksa živi samo od moje plate? A nemam fino, ne mogu, ovo je Zagreb, nije Trebinje. Lepoj ženi, sve lepo stoji i u Zagrebu, i u Trebinju, i u Pileći. Nemoj da mi očajavaš tu, mi Žegari nikad ne očajavao. Šta je na roze tamo? To je fuksija. Oje? Fuksija. I posle kao tata ne zna ništa o modi, a? Kako se kao zove to? Fuksija. Fuksija. Roze.